Ćao svima, dobrodošli na novi moj video. U ovom videu ćemo igrati Minecraft epizoda 3. U ovoj epizodi ćemo nastaviti znate već, onu drugu epizodu i prvu. I da, ubacio sam teksturu. Samo ne menja se ruka, ništa, samo ovo. Mnogo mi se baš sviđa. Ok, ima neka kokoška, čujem je. Aj, šetaj mi po dvorištu, neću da te ubijem. Dobro sam se udario. Sram se. U prošloj epizodu smo pravili kuću i zasadili ovo ovdje. To će sad nekada porasne, kad će to porasne ne znamo. Što ćemo sad prvo da radimo? Prvo ćemo da stavimo, stvaramo vrata, kuća koka. Prvo ćemo da, kad nam se ovo ispeče, da stavimo ovo, da se peče meso, da stavimo govedinu, ovo je koža. Da li mogu da napravim? Mogu. Sad trebam da napravim malo više pećnica, kao drne, jedan tu. Stavimo blok tu. I onda uzmemo ovo i uzmemo dva uglja, stavimo tu. Sad stani da uzmem biftek, će biti tu. I ja ću ići da iskopam ugalj. Meni se baš svija tekstura, evo, ako ne vidite ugalj, evo je tu i tu. Stani gdje, aha. Ok. Polako pada mrak, tako da bih ubrzo morao da se vratim kući. Sad opcije. Hajde, teško. Ja bih sam morao da se vratim kući. Da. I u ovoj epizodi da je počeo lagati. Požar na najtežoj težini. Ja sad da spavam. Stavim čas. Stavim ovako. Ne može. Jesmo se spavali. Ali da treba da čekam. Sada stavim ovdje, a još jedan zacki ću tu staviti, pa ću to staviti tu. Pero, drvo, mač, pik, nek ostane to. Vuna, zemlja, ajde da napravim ovo. Da zasadim seme. Malo realnije izgleda. Op.
Ne izvučem kokoške iz vode. Aj tamo. Tamo. Aj još. Popni se sad. Krstine Bože. Ti kokošnici. Ne mogu sad da se zove. Opa, mala koka, super. Sad bi trebao ovdje. Samo imamo još malo zemlje. Imam. Stavit ću tako. Da skloni travu. Lepo izgleda. Gdje je ovo? Sada posadimo. Jak bi trebalo da se čuje? Muzika i zvuci. Opasna stvarenja 20. Vreme 30. Muzika. Aj 43. Dobro, iskopat ću ovdje ovako 2 bloka da mogu da pada. Sad šta je ovo? Da nastavim ovaj put do gore. Nadam se da i vi vidite. Sad ja više ne vidim baš lepo. Predstavim baklju. Ne znam da li idem u pravom pravcu ili ne. Ali ćemo se nakopati kamenja, to je lepo. Ok, treba još jedna baklja samo da vidim. Da li idem u dobrom smeru. Mislim ja da idem. Opa! Sreće imam drugi pikeks. Jao, ja sam kopao sa onim gvozdenim krampom. Jaj. Ne, nego je ovo drveni. Da imam drveta da napravim crafting table. Imam, to je super. Moram da napravim kameni pijuk. Ajde, ovdje ću ostavim. Napravit ću 2. Tako.
Ne znaš koliko bi trebalo. Čas. Opa. Konačno. Wow. I da, iskopali smo to. Ovo bi sad nekako da izravnjamo ovdje. Da bude baš lijepo. Ne. Ne. Cheese. Drvo, šta je ovo? Koje je ovo drvo? Nemam više zemlje. Ovdje treba da poravnjam, ali šteta jer nemam više blokova. Da napravim piknik, samo da vidim šta je ovdje cvetić. Nadam se da se bolje čujem. Stani, ovako. Možda ovdje poravnjati. Sad bih od cobblestone mogla samo ovo da napravim. Tako. Ovako će biti tačno. Došli mi malo strane da nam ne bude sve kao prerasova. Uskoro će noć. Imamo samo minut 2. Jer znate kako brzo sada noć u Minecraftu. A noć je baš kratka. Dobro. Sad smo malo očistili. Poravnjam se još malo pa idem u krevet. Tekstura će najvjerojatnije biti u opisu klipa.
Sad ću idem da spavam. Evo ga. Malo smo gladni. Tako. Samo još malo nam treba. Znate šta, ja bih ovo ovdje, ali mislim da bi, ne, tačno. Fuck. Požalim. Ovdje ću da stavim baklju da se ne spavnaju zombi. Da ne mogu da spavam. Okej. Ja mislim da bi to dovoljno bilo, samo da im da li nije mrak, ovdje nije. Mogu bih da napravim još malo baklja. Samo pa imam ja drvo ovdje. Evo ovako ću. Tako. Napravit ću, ajde od sve, ajde. Dvoje baklje, super. Tu i tu. Ajde i ovdje. Da ne bude. Dobro. To je bilo to od tog poboljšanja. A fuck. Ok, sad bih mogao da vidim kako ide bašta. I da posadim šećernu trsku. Ovo bih mogla da popravim, ali sad ću samo od zemlje. Nema više. Ili ima? Nema. Bašta. Nije loše. Treba je još malo. Evo sunce, popodnije. Sad je trava ovako. A što mrzim ove rude što ne znači ništa. Tu stoje.
Sad tamo da napravim stepenice. Da. Moram se da imam dovoljno za otprilike 4 stepenica. Imam. Stani, ne. Prvo ću ovo. Tu i tu. Tu. Nemamo više, u stvari imamo. A ja mislim da ne bi bilo potrebno da pravimo, ajde za svaki slučaj. Okej. Ne, što mrzim ovo. Izvinjavam se ako nisam pričljiv. Fuck. Trebao sam ja da napravim 46, tako nešto. Malo više. Ili je dobro ovo? Pa je nije loš, nek bude. Kako ste pravice? Diorit. Mislim da smo to imali u jednom modu. Sad gledate kako idemo. Onda. Stignemo za sekundu. Dobro da vidimo da li neki zombi se spavno. Ne može da se spavne, čudno mi jer čini mi se da sad nisam vidio zombija i ovo drvo je izraslo. Sad treba da se to drvo pocepa, ja dobro imam sekiru. Da, gotovo. A nije. Malo ovako. Sjeća mi ovo. Ne, ovo 2, 3, 4, 5, tako. Posekali smo drvo i da, zaboravio sam da zasadim ovo i ovo. Kako se zove akacija. Idem dole. Nemoj. Ovdje bih ja zasadio šećersku. Ne to.
tešku. Nije bitno. Sad idemo da spavamo. Čini mi se da sam malo zakasnio. Prošao je popodne. Spavali smo se dobro. Ovdje imamo da stavimo drveće. To. Jaje, piletine ćemo ispeći. Piletina. I da, što bih sad hteo? Da ispečem stone. Imam cobblestone. Da, sad bi trebalo da idemo da skupimo uglja malo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Odmah je tu blizu ugalj, imam i tamo. Malo to je bilo dovoljno. Stranja ulazak kratim. Se ne bi spavnali zombi. Tako. Gdje je ono? Aha, evo ga. Fail. Full sam. Opa. Malo mi ovo glup ugalj izgleda kao... Bart. I mislim da je dovoljno ovo. 31, super. Da se vratim. Spremdal se. Ok, napravit ću drugi skin, znači... Mislim, Fatality 15. Tako ću napraviti 14 više govora. Ovo treba štri cobblestone. Dobro, uzet ću odavde pola. Stone. Fuck.
kamena. I uskoro bi trebao da idem da vidim kako napreduje bašta. Ajde, sad ću. Malo mi je daleko ovo. Nije li. Ok, evo me. Opa. Ja radim nešto izrazno nije. Ovdje nije. Vidim da je malo čudno. I ovdje neće. Ne, evo koliko semena ja imam. Imam još malo zemlje, trebam da sakupim još malo zemlje. Da li ću da uzmem? A ne! Op. Beži skuidu! Udavit ću se. Vrećica s mastjom. Tu. Ne ovo ovdje. Tako. Šta? Što? What the f... Jao, da. Ne može. Nema veze, batračnika, super, ovdje mi se učinila da je nešto. To ja! Da stavim nešto ovdje. Kako napreduje. Super. Hoću ovdje i ovdje. Gdje su tu? Stavim pa ja sam podesio na srpski, ono piše 100. Bra, sam imamo vrh kuće. Znao šta je bio patos, lep. To je sam. Onda.
ovdje još jedan radno dole. A ovo ćemo da uredimo kasnije. O, možeš da spavaš. Ne! Ovako. Dobre. Šta? Moram dođem u njih, moram nađem svoju kuću. Izvinjavam se, moram da uključim game mode da nađem kuću. Mislim da je tamo ono. Jest. Ovdje ima krave, običu. Jel, ću da bacim. Glavno mode, no. Super. Op. Kako beše, 1, 2, 3, 5, 4 ili je ovo 5, ovo 4. Opa, specijalno kuća. Molim. Dobro. Okej. Moram prevrži noć. Prvo morat ću da napravim ovu lapatu. Ovo se ovako. Super ideju za kuću. O, nemam drva. Ja mislim da je dosta. Ali... Nemam ja uopšte staklo. Jer ovo neće biti dovoljno, ja sam noob.
procenim koliko treba drva. Sad je 100% dovoljno. Kako te bug? Sad neće. Nema veze, samo treba pesak. Da. On će više na kamen, a dobro nije. Pesak, stavim neću valjda rukom kopat pesak. Evo tamo ima pesak, sad sam vidio. I treba mi jesti. Evo ga, stone. Lopata. Ja imam 2 cobblestona. Da moram da iskopam 2 cobblestona. Ovako, jedan. Evo drugi. Konačno. Dobro. Kao konačno. Kuća nam je ono ok, savršena. I odidem tamo i ovamo i tamo ćemo više. Koliko snala javi u vodu. Pojori! Vraća se. 60 dosta je valjda. Evo je izračena pšenica. Seme. Ja bih isto fakat ovo uzo. Mogu bih i to da posadim. Stani. Da, to je bilo to od bašte. Obavezno da preporučite
da preporučite neku igru da bih snimao tu i tu. Dobro, ovako ćemo čekati. Što će biti left, ajde. Sad ja išao da tražim, da kopam malo, da nađem 3 irona, da napravim ice bucket, pa da napravim ovo, kao, u stvari ne treba mi to, fuck, kako se pravi pecaljka, mislim da ti treba nit. I sad bi trebalo da idemo u naš home. U sledećoj epizodi ćemo kopati i to. U ovima ćemo biti samo ovdje i tako itd. Sad smo sretni jer imamo koto. Ok, ne znam da li bi sad crkla, pojedemo krevet. Nadam se da neću, ali ću ovako da postavim ovdje, da ne bih crkla kad spavam. Tako. Evo, ponovno. Šta to ovdje? Da bi krevet negdje drugdje postavio, na primjer. Ajde ovako ovdje. Skoro sam završio. Idem da vidim baš to. Nemoj čuknem zdavu, ovdje u zid. Sada već spuštam glavom na dole. Malo se šalimo. Evo ovdje. Wow. Posadim. Jao jeb. Imate. Koške mnogo ide od bedu. Vidite kokoške. Bitches. To od kokoške što su u blizini, idem da ubijem i one tamo ovce, da dobijem meso, i dok sam blizu vas, dobijem i vas. Kill you! Ok, bitch. Da ima neki lagovi kod hleba. Ne boj, beći mi tu na terenu, tepa na mesto.
Ok, 13 i 13, mislim da je 26, mislim da će biti dovoljno, ali ipak ne verujem. Verujem, neće. Treba nam opa, sad će, možda ćemo ići tamo gdje istražujemo. Planirao sam odavno da završim crknu. Rekam ja ovdje 100 puta, perobag nema. Imamo 11 piletine, to je ono sasvim mnogo dobro. Toga da terco. Hoću da mi bude lajko. Mislim da bi biti dosta. Ali ipak za svake sutra ću pokupit. Šta? Pokupit ću. Malo. Nisam Hrvat. Mak na svačku. Tamo su oni obični svetovi. Sve dok ne puka. Kupljati. Dobro, dosta. Šteki 6, wow. Sad ovo gotovo, ovo i ovo. Seme. Evo. Mislim se. Gdje je sunce, ja ga ne vidim. Standardno ova dva.